Radi se o projektu Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje. To je projekat koji realizuje Ministarstvo prosvete i UNICEF i naša ustanova je uključena u projekat i mi smo ponosni zbog toga što smo od preko 162 ustanove državnog karaktera jedna od 11 ustanova koja je izabrana, ali ima i odgovornost, ali i obavezu prema pravilniku za primjenu novih osnova programa. Znači, mi imamo novi programski dokumenat, novu programsku koncepciju koja je potpuno savremena i koja se razlikuje od dosadašnje programske koncepcije u mnogo čemu. Dakle, radit će se sa decom drugačije, akcenat je na nekim drugim momentima. Tako da praktično mi smo, kažem, jedna od 11 ustanova koja je počela sa primenom novih osnova programa od 2019-20. godine. Za samu implementaciju tih novih osnova programa imali smo podršku iz ministarstva, znači sve preko projekta, podršku mentora koji su radili sa nama. Znači, mi smo izabrali Vrtićlane kao jezgro promena. Najpre smo sa promenama krenuli u vrtiću Lane i naravno malo nas je omela ova situacija, vanredna situacija, prekid rada sa COVID-19, tako da negde je to malo usporio se taj tempo kojim smo krenuli i ušli u sve to. Ali praktično u svim vrtićima mogu reći, mi smo od 2019-20. godine vrlo uspešno, zahvaljujući nekim prethodnim stručnim usavršavanjima kadrova i prosto stalnoj edukaciji, mi smo vrlo uspešno prešli na primenu novih osnova programa, s tim što, kažem, sada sve ono što još osnove podrazumevaju i što smo mi dobili kao vrtić Lane, odnosno Lane tvoj jezgro promena, radeći sa mentorima, mi ćemo kasnije širiti, imamo plan širenja na ostale vrtiće. I taj plan negde podrazumeva da može da traje do 3 godine. Mi smo negde taj rok malo smanjili, negde smo predvideli da za 2 godine prosto proširimo sve te promene i na ostale vrtiće. A radi se pre svega o, da bih bila jasnija, radi se o uređenju spoljašnjeg prostora. Sad smo malo više akcenat zbog COVID-19 stavili na spoljašnje prostore. Radi se o uređenju spoljašnjeg prostora koji treba da bude takav da podstiče decu na istraživanje, igru i učenje kroz igru. Radi se o tome da je igra dominantna aktivnost, znači akcenat je na igri. Radi se o tome da ćemo više akcenat stavljati na sticanju funkcionalnih znanja, a ne reproduktivnih znanja, znači kroz projektno planiranje koje sada radimo. Tako da ima tu još nekih izmena, više ne moraju grupe da budu po uzrastu, nego mešoviti. I kažem, polako ćemo roditelji uključivati u sve to, lokalnu zajednicu i, kažem, akcenat je takođe i na odnosima. Vrlo su važni odnosi sa roditeljem, uključivanje roditelja i, naravno, i saradnja sa lokalnom zajednicom. Mislim, to je onako najsažetije, a, kažem, bit će prilike, pričat ćemo još o tome kako budemo uvodili sve te promene u naše vrtiće.